smatram da dete treba samo da izabere veroispovest, zato što ni mene niko nije terao, ni ono niko ne tera, ona je pravoslavna veroispovest, ja sam islamske, iako kod mene u kući mama mi je katoličke veroispovest, ja nisam težio ni jednoj veri dok nisam sam nekako ušao u sve to, ono što mene najviše ispunjava, i smatram da nekako dete ne treba siliti, jer će samo izabrati svoj put, i kada pitaju da li će biti crkveno ili šerijetsko venčanje, kaže da to nije bitno, koliko brakova je puklo iz crkve, iz džamije, iz katoličke porte, iz sinagoge, iz nemam pojma. Budizma, svaka verska institucija ili bogomolja ne garantuje da je to ljubav, tako da uopšte ne srljamo to, a ljudi će naravno da pišu. A da li bi venčanje obavio tajno ili bi na sva zvona objavio? Pa znalo bi se, ali ne planiram da pravim svadbu, ne planiram Jovana, planiramo čisto to da obeležim onako 50-70 ljudi maksimalno, da. Nekako ne težim tim stvarima, zato što ljudi više gledaju u koverte i ono slatku rakiju nego u to koji im je došao i da li su srećni. Ja ne želim to da radim, ja želim da budem srećan sa krugom ljudi. Ne zanima me da će neko nešto doneti ili ne, prosto da to bude nekako za našu dušu, da okupimo familiju i prijatelje. Uskoro ćeš voditi i reality program Imanje. I Zvezdan će biti zajedno sa tobom u istu ulozi, jel da? Ne znam, to si ti rekla, ja to nisam rekao. Šta misliš, kako ćeš se snaći u toj ulozi? Joću se, mene da baciš, ne znam gde ja bi se snašao, tako da mislio sam da će biti teško za voditeljstvo, ali snašao sam se tu, što jako mi dobro ide, zadovoljan sam sam sa sobom, što mi je nekako najbitnije. I pozitivne su reakcije. Da, pozitivne su reakcije, dobri su pregledi, dobro reaguju ljudi. Ja se nadograđujem non stop preko voda, tako što smatram da za reality bi bio idealan, zato što sam ja jako dobar u real time. Stvarno neko vreme gdje mogu da budem briljant. Dejane, da li su potrebno s nekim od reality kako ste odnosima i jesu li s nekim na sudu? Na sudu nisam ni sa kim, osim što imam kazne za vožnju, to je jedino ono što mi dolazi, malo neka kazna, plava koverta, izvršitelj, ali ovako se reality ljudima se ne tužim, nemam niko presuđenje, Vesna Rivas mi je prosila, ljubim te Vesna, ne znam ide da pogleda više, a što se tiče reality likova, pa dobar sam sa svima, nemam sa svima neku specijalnu komunikaciju, nemam specijalnu komunikaciju ni ovako sa ljudima, generalno imam neki svoj dan, radim, treningam, devojka, kuća, posao, kuća, što bi rekao Ekrem. Za vikend volim da odem kuću za Novi Sad da nadomestim tih 5 godina što nisam bio i to mi je nekako prvog dana. Hvala. Hvala vama. Dragi gledalci, evo, ispunjavam vam ponovo želju da moja gošća bude jedna fascinantna ličnost koja vas je oduševila. Beli mag, psiholog, parapsiholog, jedna višestruko talentovana ličnost koja nastoji da pomogne ljudima svojim talentom. U pitanju je Vesna Joksimović, poznatija kao Vesna Beli mag. Sad ćemo malo prečešljamo po estradnim dešavanjima, da vidimo što to Vesna proriče našim najpoznatijim pevačima, pevačicama, voditeljima, influencerima i tako dalje. Vesna, ćemo pričamo. Hoćemo, uvijek sam raspoložena. Ja čekam čuješ sva tvoja predviđanja i opažanja. Važi, nikakav nije problem. Sve što sam videla i primetila, sve ću da kažem. Sad ćemo da čujemo. Vesna, tvoje predviđanja, da kažemo, tvoje prognoze i po kartama i po tvojim sposobnostima su fascinirale brojne ljude. Ukratko nam pokaži opet, vidim da imaš neka nova pomagala na stolu. Ovaj visak mi je poznat. Kakva je ovo so? Ovo sam davnih dana donela iz Mrtvog mora, iz Egipta, koja mi pomože prilikom obrade fotografije. Evo kako ona da funkcioniše. To ja nisam znala, to sam slučajno otkrila. Kad obrađujem fotografiju, stavim ovu so. U trenutku kad počne da se pojavljaju svi određeni znaci na slici, vezani za problem te osobe koja je na slici, ova so počinje da crveni. Dokle god je ona crvena, znaci ne prestaju da se pojavljaju na slici. Kad prestanu znaci da se pojavljaju na slici, so postane bela. Znači, ja sam u prvom trenutku bila šokirana. To se davno desilo, ali prošli i pretprošli put kad smo snimali, zaboravila sam da ponesem ovu so, ali sada sam ponela, jer ona mi mnogo znači prilikom obrade fotografije. Ali nekako tvoje glavno pomagalo su te karte. Jes. I evo, ja sam tebi poslao spisak ličnosti koje ćemo da komentarišemo. Ti si već gledala, evo i sad pripremi karte, da bi još jednom bacila pogled, jer, evo, gledalci, sad ćemo pričati o razvodima na estradi. Zna se, glavna tema je bio razvod Harisa Džinovića, pa zatim Dragane Mirković, Milan Kalinić. E, sad ti si meni rekla da si u kartama videla nekim pevačicama da preti razvod. Koje su to pevačice?
Pa, preti razvod Breni i Bobi, iako je između njih postoji dugogodišnja ljubav i veza, to je poznato svima. Međutim, postoji neko, ne bih mogla sa sigurnošću da tvrdim, opet kažem što kažu karte, to ne kažem ja, ima neko koje je na celu njihovu kuću i porodicu bacio, nije to prokletstvo, prokletstvo nije magija, prokletstvo se ne otklanja, mnogi kažu, čitam, kaže, otklanjam prokletstvo. Prokletstvo nije magija, prokletstvo ide generacijski, 7 generacija treba da ne napravi nijednu namernu grešku i to ide sve putem crkve da bi to bilo oprošteno od Boga. A magija je nešto drugo. Znači, Breni je neko bacio magije da jeste i to davnih dana. Njihova snaja odoleva svemu tome. Prijovička. Još uvek Prijovička. Znači, njoj neko baca magije? Pa, ona je u kući s njima i automatski kad se uradi za jednu kuću, celo domaćinstvo, to deluje i na one koji će da dođu i u buduće. Znači, to kod njih mora da se skloni. Podhitno da se inače... Znači, i Breni, Breni i Bobi... I Prijovički, ali i Prijovički i preti postoji razvod. Po kartama razvod. A kako, ko to njima pravi? Ti si otvarala karte, ali to neko iz njihove okoline? Pa, date šta... Ti si meni rekla, ne znam da... Ja tebi čast, svi, izvini, molim te, Dušane, ti si mi ko rod rođeni. Kako da ti kažem, ne mogu ja da nekom napravim zlo, polazim od sebe, ako tog nekog dobro ne poznajem. I ne moram ja da imam tu interes, ali volim da vidim da taj neko ima problem. Znači, to su neki bolesni umovi koji žele da naude svakome. Ti si meni preko telefona rekla kad sam ti ja dao spisak, kad si gledala u kartu, da je to neka njihova koleginica. Je li tako? Pa jeste, ali ne bih neka... ja sada nećemo mnogo o tome. Imenovati. Ne bih ja o tome. A znači, se pripaza od svojih koleginica malo. Ljubomorni su možda? A, uvek su i bili ljubomorni. Ja sam svojevremeno, Brena je iz Doboja, ja sam kod njenog tate u poslastišarnici jela sa sladoled. I jela sam baklavu, tako da... Pa kako one da sprečete razvode? Jel treba da se obrate tebi ili da idu... Pa moraju da se obrate nekome ko će da im očisti to, tu negativnu energiju. Naravno, i kod njih ima razmirice u kući, između nje i Bobe, između svakog ko kaže da mu je lepo i da mu je svaki dan lepo u braku, laže. A kakav je odnos između njih dve, između Prijovičke i Brene? Mnogi tu pa nagađu. Nije dobar. Nije dobar. Nije dobar. Nije dobar, ali kako da ti kažem, nije dobar zato što sasvim se drugačije njih dve imaju odnos kad su negde van kuće. To ne moraju same da primete. Kad su u zatvorenom prostoru, zajedno u toj kući, onda je haos. A kad su napolje, one imaju sasvim drugačiji odnos. Što znači, one same treba da povežu te neke negativne energije koje su u toj kući. Razumem. Ajmo na sledeću. Znači, evo, Vesna sad si rekla, eto, nešto jako neočekivano vezano za njih dve, pa vidjet ćemo da li su karte u pravu. Vidjet ćemo, naravno. Ajmo na sledeću aktualnu temu, a to je svađa između Sergeja Trifunovića i njegove žene Isidore. Šta je tu po kartama istina? A to je prenaduvana situacija. To nije baš tako kako se piše. Opet da se ne ponavljam, a ponavljam da. Se, me teraju određena da pitanja. To nije bilo nikakvo nasilje. Svađa ako svaka svađa, oni će da se pomire, ako se već nisu i pomirili. Pa mnogi nagađaju da jesu se pomirili, naravno, znači nije naravno. To ništa strašno. Ma ništa strašno, ništa, ni alarmantno, ni strašno. Ajmo na dve pevačice koje su aktualne, Rada Manojlović i Tanja Savić. Šta njih može da očekuje? Tanja Savić predstoji jedna velika ljubav sa jednim mlađim muškarcem. Ona ima jednog mlađeg pilota, ne znam se znala. I stoji joj beba sledeće godine. Znači treće dete. Tako je. Ona ima dva sina, šta misliš, da li će to biti devojčica ili opet sin? Ja mislim da će da bude devojčica, jer je promenila majstora. Naravno. Are, dobro, znači Tanju lepe stvari očekuju. A kaži mi za Radu. Je li ona malo ljubav ili? Šta znam, meni je Rada uvek bila simpatična, još uz da, nekako sam je gledala drugačijim očima nego mnoge druge tada u to vreme koje su bile učestvovale u izboru. Rada je isto jedna devojka koja je, jeste ona patrijarhalno vaspitana, jeste ona fina i odmerena, ali i ona povlači pogrešne poteze. Pa koja je njena greška? Mora malo da se preispita. Ne sme tako na bum odmah da ide. Mora malo da sedne, da razmisli. Ona jeste mlada, ali nije mlada ko što je bilo kad je bilo da prošle su godine. Mora malo da se obuzda, mora malo da preispita sebe i da stane pred duhovno gledalo, da prizna sebi gde greši. Znači ona sama pravi te greške, nisu ona neke sama mađije. Pravi greške. Ne. Ona sama pravi greške. Njoj si isto gledala u karte, šta njoj vidiš?
Je li vidiš neki uspeh, neku ljubav? Njoj stoji uspeh, stoji jedna duža veza. Ne znam da li će tu da bude brak ili ne, ali za tek jedno dve godine njoj stoji beba. A, lepo. Tek za jedno dve godine, ne sada. Veliki pozdrav za Radu, ja je baš volim. Naravno, i ja je volim. E sad, Vesna, ne znam koliko pratiš ove mlađe generacije, ali sigurno si čula Zemzi Stojana, za njega znaš sigurno reper. Yes. I on je bio u vezi sa mnogo mlađom pevačicom, Zoranom Mićanović, ona Zorana Sikter, 20 godina mlađa. Oni su raskinuli, oni sad snimaju duet sa Sandrom Afrikom, mnogi pričaju da je ono stavio Zoranu zbog Sandra Afrike. Ti si otvarala karte za njih, šta, jel tu ima nešto? Sandru Afriku ja poznajem davnih dana i ona sa svojom mamom dolazila kod mene da ja pogledam u kartu. Mm-hmm. Tada kada je ona imala problem sa jednim dečkom dok je još bila u Nemačkoj. Aha. Da li će ona toga da se seti? Bila je jako mlada. Njena majka je jedna atraktivna žena, vrlo dominantna. Nije se dobro slagala sa svojom čerkom. Mm-hmm. To pričam tada šta je bilo. Ne verujem da će Sandra Afrika da se toga seti. Ona je takva kakva je, vrcava je, sva je slatka, ali u principu, po meni, ona takva kakva je, ne može da opstane u nekoj duže vezi, a kamoli braku. Nije spremna za nešto ozbiljno. Ne. A ovi MC Stojan i Zorana, jel njima vidiš pomirenje ili svako ide svojim putem? Pa za sada još ne, ali sve je moguće. Vidjet ćemo. Ajmo Sloba Radanović, on je jako ostvario sad uspjeh nakon realitija, u braku je. Šta si ti otvarala karte za Slobu, šta si ti rekla? Pa ja sam vidjela da on dosta pati sa Lunom, ona je bila njegova najveća ljubav. Stvarno? Nije on nju preboleo i ne znam da li će ikada. Iako je u braku sad sa Jelenom, pati za Lunom i dalje. Sve je to u redu, ali misli ponekad odlutaju tamo da ga vodi srce. Otvarala si bila i za Lunu, kad su bili reality igrači u pitanju, a Luna je li pati za njim ili ne? Pa ja mislim da on više pati za njom. Više on, a? Više on pati za njom nego ona za njim. Ima li šanse tu za pomirenje neko jer oni su u brakovima? Ne. Prijateljsko, ne. Bar nešto? Ne. Možda neko prijateljstvo, ali nešto hladno, zdravo za zdravo, ali ništa više od toga. Znači prevelika je to ljubav da bi se oni sad družili? Ne. Ne, on ima svoj brak, dete, ona isto, ne. Nema tu ništa. A misliš da su pogrešili što su se rastavili prema tim kartama, pa, prema sudbini? Pa, ja mislim da su bili oni u pogrešno vreme na pogrešnom mjestu. Mm-hmm. Nisu mogli da uspiju. Da su to znači bile neke druge okolnosti, možda bi to i opstalo. Mm-hmm. Ali tada, i evo kako je to rezultiralo, tako da u principu nema ništa od toga. Ajde, vratit ćemo se na estradu, hoću ti meni da ispričaš ukratko onu priču, isto mene oduševila i naježila, od dve žene koje su došle kod tebe u stan, da traže navodno pomoć, a u stvari su htjele tebi da napakoste. Ajde, čuju naši gledoci. I to je bilo jako davno. Tu gde ja primam, gde radim, došle su dve žene iz sele. Kako su sele, ja sam ih pogledala. U tvom stanu, je li tako? Molim? U tvoj stan su došle. U moj stan, da. Kako su došle iz sele, ja sam rekla, vi niste za mene, ustala, otvorila vrata, da ih ispratim, one su bile zbunjene, kaže, zašto? Molim vas, izađite, napustite objekat. One su izašle. Kako sam prošla pored jedne fotelje koja ima tapacirung, mene je levo koleno odjednom na očigled buknulo, gledala sam, mislila sam da će da eksplodira. Noga je postajala sve veća i veća. Da. Zvala sam jednog mog kolegu, rekla sam o čemu se radi, on je rekao, Vesna, ja ću to da ti završim, jer ja ne mogu samoj sebi da pomognem i to nije u redu. Da, to si više puta pričala. Nije pošteno, naravno, a ja eto nisam zaštićena od crne magije. Niko od nas nije, pa ni ja. Jeste dve žene bile crni magovi koje su došle u kuću? Da, one su bile i sa konjarnik ili medak, već sam zaboravila, davno je to bilo. Imala sam njihovu adresu, sela sam u taksi, otišla na adresu, pozvonila sam na vrata, bio je treći sprat bez lifta i stavila sam ruku na špijunku. Jedna od njih, sad ne znam da li ta koja je ostavila iglu ili druga, otvorila je vrata kada me videla, pošla je unazad, ja sam pošla, ušla u stan. Tu iglu koju sam našla ovako kriva, to je ta petarska igra. Igla koja služi za prišivanje dugmadi na nepristupačnim mestima. Ja sam to našla, umoktala je u maramicu i kažem, ovo ste zaboravili kod mene. Ja.
Ona je bila šokirana. Dala sam joj u ruku, ona je uzela i rekla sam, za ovo ćete da me zapamtite. I šta se desilo? Izašla sam odatle, ja ne znam kako sam sišla, sa trećeg sprata peške, koleno mi je pulsiralo, bilo je crveno, natečeno, kao da me je 10 bumbara izujedalo. Bolovi su bili nesnosni. Došla sam kući, to je tako trajalo danima, moji kolege su radili, on i još jedan. Meni je bilo bolje da bi posle 7 dana tu ženu našla u čitulji. Au. Jer je vraćeno radom mojih kolega ono što je bilo namenjeno meni. Znači ona niko nju da, ništa nije da uradio. Da ti umreš. Naravno. To su ti pravile. Otklonili su ono što je ono bilo. To je znači trebalo mene. Ja sam trebala da budem u čitulji. Ali jesu li obe žene umrle? Molim? Ti si, jesu li obe žene umrle? Obe. Ili, obe. Obe su bile u čitulji. Obe su obe radile. Da. Evo, opet sam se naježio. Ne, to je bilo strašno. Ja sam jedva izvukla živu glavu. Jezive stvari, kakve se rade. E, ajmo ovako, mi sad reci, zove mladi jedan par, vrlo si čula za baku prase, Tanju Bla, to su i mladi influenceri, oni su raskinuli. Šta si njima videla u kartama? Ništa posebno. Nemaju pomirenja? Ne. Nisu oni ni trebali da budu zajedno. Ne, znači, to, svako je krenuo to je nešto slučajno i ne znam ni ja. Znači, bolje im je da budu odvojeni. Ne, totalno, čist promašaj. Kaži mi ukratko, nisam te to pitao, nisam zaboravio staviti na spisak, ali evo možeš sad ukratko da otvoriš karte za Draganu Mirković i Harisa Džinovića. Evo sad otvori karte za naše gledoce. Ajde da vidimo. Ukratko, nećemo da dužimo. Samo da ja pogledam nešto. Ajde, znači Dragana i Haris. Da li će, samo vidi da li ih čeka nova ljubav ili pomirenje sa Melinom i Tonijem. Izvini, ja nisam ih stavio na spisak, ništa, sad ništa, da te zapričam, ali evo tamo da vide gledoci kako ti to gledaš u karte. Sad ću ja to da pogledam, mada ja sam nešto gledala, ali gledala sve je pre, to još pod nekim intervju. Znakom pitanja. Mm-hmm. Sve je to još pod nekim znakom pitanja. Evo ga žandar, šta znači ta karta žandar? Nije, to je, nije žandar, šta je? Zamišljenost ožinjenog čoveka, aha, tako piše. Eto, u su mađarske karte, da, aha, u kojih ja gledam, imam i druge, ali ove dakle, su mi nekako najbolje, da. Koje služu uopšte za jednu igru, mađarsku kartama. Mm-hmm. Šta nam kažu karte za njih? Evo, gledam za Džinovića. Mm-hmm. On mnogo misli o detetu. Mm-hmm. On ima sina i čerku, za koga više brine? Za čerku. Aha. Za čerku, mnogo misli o njoj. Veliko je ljubav pridržava, prosto se bolest nam vodi zbog nje. Mm-hmm. Ali, nešto je on rešio po pitanju nekih svojih para. Mm-hmm. Dogovor je pao između njih. Tako da on, ta imovina njihova sjena. Tako da njemu tu stoji srećna karta, mada je on u dubini duše ipak nezadovoljan, mm-hmm, i nesrećan. Podržava ga neki stariji čovek, da li je to neki prijatelj ili neko iz porodice, ne bih znala reći. Njemu stoji razgovor u četiri oka, stoji mu neki otvoren put na jedan duži period. Mm-hmm. Na tom putu mu stoji veza jedna, opa, poznanstvo. Nova ljubav. Tako da mu stoji ponovo bračna karta. Mhm. A Dragani, da vidimo kratko. Molim? Za Draganu, da vidimo kratko. A za Draganu, čekaj da vidim, samo da izvadim ovde nju. Da vidim šta stoji za nju. Sećam se prošli put kad si gledala da njoj si rekla da je Toni kriv za taj razvod. Da. Njen suprug. Da, jest. Ja to i dalje kažem. Uh-huh. Pa da, ona se koliko svi, ona se trudila da sačuva taj brak, sad nažalost to nije išlo. A da vidimo da li će možda Dragana, da li čeka nova ljubav. On se gorko pokajao što je napravio tu avanturu, ali Dragana mu nije tela oprostiti. Uh-huh. Po meni upravo je. Pa da. Ne, ne može to, već je to neke greške, se uh-huh, ne mogu oprostiti. Njoj stoji brižna karta. Ali stoji joj svađa telefonom, stoji joj nova ljubav, mm-hmm, stoji joj neki mlađi muškarac,
Ja sam to videla, evo i sad se pojavljuje. Je mnogo ili malo mlađi? Pa, boga mi, 10 godina. O, pa dobro, taman. Mlađi, pa to je sad moderno. Da. To je sad moderno, da mlade žene imaju starijeg muškarca i obrnuto. Da. Dragani isto stoji put. Mm-hmm. Evo je stoji put, veliki uspeh. Da li je to privatno, a nešto i poslovno? Uglavnom, u boljoj je situaciji od Tomija, on bi da se pomiri, ali ona ne želi. Znači, nova ljubav, hoćete... Nova ljubav. Već zna ili će da tek upoznati tog mlađeg muškarca? Pa nije on poznata ličnost. Ne, ne, da li ga ona poznaje lično ili će ga tek... A, naravno da ga poznaje. A zna. Naravno, ona ga je već upoznala, da. A dobro. I reci mi još za kraj kratko, Teodori Džehverović, za nju sam ti već rekao da gledaš, šta nju čeka? Imala je raskid skoro? Je li ima neku novu ljubav ili će se pomiriti s tim onkom? Nova ljubav, da ne gledam, gledala sam joj pre emisije. Stoji joj nova ljubav, ali to je osoba koju ona već poznaje, ali se nešto premišlja. Znate kako se kaže, ko se opeče na mleko i jogurt uva. Pa i ona tako. Tako da, dobro je što razmišlja, pa će sama da donese odluku da li je to to ili nije to. Da, mlada ima vremena. Ma ima vremena, de žur. Dobro, Vesna, hvala ti još jednom što si moja draga gošća. Nadam se da ćemo opet da snijemo uskoro. Hvala tebi i celoj ekipi. Biću mi zadovoljstvo. Uvek drag gost. Ajde, vidimo se, da vidimo ova sva predviđanja. I tebi srećno u tvom radu. Evo još jednom za gledalce. Ko ima probleme, neka se tebi javi. Ko ima probleme, neka mi se javi. Neka ne čeka da prođe još par godina. Da. Jer magija, mnogi ne znaju. Evo, sad ću to da pojasnim. Kad neko dođe kod mene i kaže, to mi je napravljeno odavno. U tome i jeste problem. Samo pogoršavaju time što čekaju. Magija tako. Vremenom ne slabi, nego jača. Mm-hmm. A to ljudi ne znaju. I misle sama će da ode. Ni ona sama ni došla. Ona je došla s nečijom namerom. Da. Znači, sve što stoji duže, ona pravi veći problem, ne slabi, nego vremenom jača. E, to je ono što ljudi ne znaju. Nije to bolest pa će da prođe uz analgen. Da. Ne može to tako. Znači, neka me pozovi, moji brojevi su na telefonu, na Instagramu, na Facebooku. Može, ko ne želi. Joksimović. Ko hoće, može dođe do tebe. Me trebam, naći će me vrlo lako, ja sam neko ko je vrlo poznat u medijima, sam 30 godina, no. 50 godina ovo radim. Ali sad samo za hype si tu. I hvala ti što si za nas uvek tu. Hvala poznatoj ekipi, javljam se iz divnog restorana koji preporučujem svima. Usluga, hrana, sve je na nivou. Čista desetka. I hvala tebi na predviđanjima za desetku. Vidimo se opet. Vidimo se opet, pozdrav, ćao. Sad nešto ona, ali mislim da ona zna da svakako od toga nema ništa, pogotovo zašto ima tog lika na polju i sve to, pa ona, eto, to je neko moje mišljenje, razumeš? Vidiš ti na šta je ona u svemu tom spremna? I da, to ti je sve istina. Mislim, njega ona odradila, to je činjenica, mislim, ona je njega morala odraditi da on uđe u to nešto, mislim, bilo šta, kamo ovo sve da dopusti. Kako a vidiš ne, ti, da on nju možda nije ni odradio nešto, vau, ali ona ti je, znaš, jer čim ona već u glavu, ako ima, a vjerovatno ima, da će ona da izađe iz svega tog, čim se onako hladnokrvno ponaša. Jer meni razumiješ? Nije normalno baš tako se ponašaš, ona nijednog momenta nije ustala i rekla tipa... Ja ono ne znam, ja sam zaljubljena ovog dečka, on je uradio to i to zbog mene, jeste vi normalni, mi će, znaš, ono neko ko, totalno ono. A znaš što mi još isto nije jasno, da se njoj desi, nakon toliko malo vremena realitija, da se ona baš zalijepi za čovjeka koji ima djevojku napolju koja je trudna, meme brate, razumiješ šta ti priča? E, zamisli to tek, znači mislim ono. E. Zamisli ti, koja je to slučajnost životna, ti ulaziš prvi put u reality koji se emituje na jednoj televiziji već 10 godina. Znači, znaš ti šta je to? Onaj ko kaže da ne zna šta je reality je ušao, da nije nikad gledao, taj laže, mora je nekad bar jedan snimak pogledati. I ti znači ulaziš tu i ti se lijepiš za čovjeka koji čeka dijete sa trudnom djevojkom na polju i ti znaš za to. Ne da ti komuniciraš. Ne, brate, hvala ti puno. Ti se dovodiš u komunikaciju uopšte sa takvim čovekom, bret. Zamisli dalje, bilo kakva priča. Pa naravno, bret, naravno. Kao i ona. Ma dobro, ali kažem ti, nije sad meni ona tu nešto kriva, razumeš, svakako, ono,
Meni ona ovako ološ pa ološ. Ma ne, ona tebi generalno da, ona nema šta tebe, ali to je to. Pričamo generalno i o njoj sad kakav je kao lik. Mislim, a to je ona kao lik, da, svakako. Mislim, to ono što... Meme, brate, hvala ti puno, meme. Ljubite, brate. Zola. Ili imam neke rukavice. Ljubite, brat, meme, idemo da skinemo 4 pobjede milici. Pa što ste mi skinuli 16. Meme, puls. Idemo... Daj li, zapratite svi ljudi. Ovaj, htio sam da ti kažem da bi mu ja i to isto rekao za nju da sam tamo, da imam tako mišljenje o njoj, jer mi takav neki utisak da je kao, kao osoba, znaš, ono nešto sve hladno. Ma deluje ti spremna na sve, to je to, druže, to je ljudi, evo Bilica nas stiže, ajmo, ne damo, ne smije nas pobijeti, idemo da joj skinemo 4 pobjede. Bani, bani. Ima neka rukavica možda da ošurimo Zolandera. Ajmo, ima nas preko 500, ajmo. Majko sveta. Ljudi, oprostite što ne čitam komentare, ne vidim baš, ne, to jest uopšte i ne čitam toliko što ne odgovaram, pričam sa Milicom kao što vidite i čujete. Uglavnom, tu je sve što bi oni pitali svakako, ja verujem, pošto nijam... Da, vjerovatno bi ovakve stvari pital da... Sad da odgovaram svakom posebno, odgovarat ću, a prvo malo s njom da se ispričam, nismo se baš dugo vidjeli, ali evo, Mica će nas pobijediti opet. Dobre! Pozdrav, Niki! Ne! A ne, dobro je. Dobro je, dobio si laku noć. U, meme! Ko ti je to meme? Ide napolje. Da li će, meme, brat, da napravi rock and roll, hojte abend. Nemojte mi snajpiti. Aca, brate, idemo ljudi zajedno, ajmo zajedno da probamo da skinemo 4 pobjede. 30 sekundi za njih. U, evo rukavicu imamo ljudi, imamo rukavicu.